Bila si i produktivna. Mislim, kako drugačije kada se pola života družiš sa Šaranom da. I snimili ste... Više od pola. Više od pola. I snimili ste neke nove stvari, zapravo obradili ste neke stare pesme da, u da. Novom ruhu. Šta je sledeće? Hoće li biti uskoro pa, nekih hoće. Iznenađenja? Hoće. Pošto znam da, da on da. Stalno nešto smišlja. Da, pa on ima puno ideja, samo je bitno da ja to ispratim. E sad, ja nisam neko ko bilo šta radi na silu i zato što tako mora, dobro. Nego čekam neki taj svoj trenutak da kažem, ja dobro, sad sam spremna. Jer mislim da samo tako se dobijaju najbolji rezultati. I ispostavilo se zaista da je tako. Projekat muzika iz starog filma je nešto na što sam jako ponosna. Nije tu uloženo, Bog zna šta, nismo sad bi da pričamo o avionima, kamionima i ostalo, ali ono što je meni najbitnije da je uloženo, da se tu osjeća u stvari jedna velika ljubav. Yes. Prvo, između nas, mene i Dekija, da Zoka ne čuje. Da, nije tu. Da, jedna, ogromna ljubav koja živi u našoj firmi, na koju sam beskreno ponosna, jer... sve je lakše, sve je bolje kada imate nekog sa kim delite i dobro, i manje zlo. Dobro, da. I radujete se zajedno i ja sam presrećna što iza sebe imam predivne ljude, pre svega ljude, a tek onda zaista vrhunske muzičare. I onda smo mi sa tim projektom, prvo smo se malo igrali, pa smo onda videli da je vrag odnao šalu i da to više nije igra i da je to zaista ispalo onako, moram da kažem, svetski. Neće mi niko zameriti da se ne hvalim previše, ali... Posle sobe za plakanje, da, znači da. Trebalo je opravdati jeste, jeste. To poverenje publike. Mi smo zapravo publike. Želili samo da neke naše stare pesme koje ljudi mnogo vole, da ih obučemo u neka nova odela i da damo neku malo drugačiju notu. To postižemo i sa tim čuvenim klarinetom i našim Ekijem koji je stvarno doneo, moram da priznam, jedan onako novi zvuk u naš bend. I ljudi su baš onako prepoznali to i isto tako emotivno doživljavaju baš kao i mi. Posle toga, naravno, krećemo sa ulaskom u studio i snimanjem novih pesama. Ja sam već bila pre par dana i onako krenuli smo. Sada, nećemo ništa da žurimo i da nešto sad kao ubrzavamo, jer jako je loše vreme. Treba se da legne na svoje. Da, ljudi su malo izašli iz YouTube-a. Nema toliko više ni pregleda. Malo se sad bave nekim drugim stvarima, što je razumljivo, obzirom na situaciju. I gledam i po društvenim mrežama. Sve je palo. Mislim, onaj ko malo više vodi računa o tome, vidi da je zaista sve palo. Ali opet kažem, doći će neko lepše vreme. Bitno je samo da ono što radite bude zaista iz srca i da ste sigurni u taj neki novi projekat ili neki novi potez. Mi spremamo nove pesme. Mislim, ceo Šaran koncept radi nove pesme. Za, što bih rekla, za sva tri izvođača. I za Bobana, i za Tijanu, i za mene. I tako da spremamo polako nešto da prosto obradujemo publiku, da uradimo spotove, da se eto to prezentuje. Tako da polako nećemo nigde žuriti, ali nadam se da smo na dobrom putu da opet napravimo nešto dobro. Dobro, pazi, da. Tijan i Šaran kada su mi bili u emisiji rekli su da si stroga onoliko koliko treba. Kako ti komentarišeš to? Da damo neki mikrofon da nešto kaže. Da, možeš samo da klimneš glavom, sve ćemo da razumemo. Ali ovako samo trepne, ovako i kažem... Znaš ka... da. Je li to tačno? Pa nisam stroga. Pre neki dan je izašao naslov, pa normalno to novinari malo izvade iz onih mojih rečenica raznoraznih. Pa kažu, kako je nešto bilo, viče na njih, svašta je bilo. Pa... Mora uvek neko da bude tu ko drži kontrolu. Ja nema razloga da izigravam nikakvog sad dirigenta ili ne znam šefa. Dobro, ti si detaljista i ti si neko ko je maksimalno posvećen svemu. Samo da kažem gledalcima, pre nego što je sela na ovu sofu, ona je namestila svaki ovaj jastuk, jedan po jedan je nameštala.
Šta da se radi? Prosto žena. Sad bi neki rekli da sam luda, nije to detaljista, nego malo... Živim, sam ja to lepo rekla. Malo čvrknuta. Upakovala malo, nemoj da pakuješ, kaže ljudima, ona je malo čvrknuta. Pa ne, na sceni, na bini kao bini ne izigravam nikakvu strogoću prema bilo kome. Greške se dešavaju i to je krajnje normalno. Meni je na bini poenta da mi svi budemo nasmejani, da izađe ta naša energija, da ljudi uživaju. Sada je neko nešto pogrešio, to je totalno nebitno. Ili je Šaran otišao publiku malo da džuska? Ne, pa to nema veze. Bože da, moj. Ja ga prebijem kad se završi. Ali ne, vodim samo računa da svako ustane na vreme, da odrade ono što je do njih što se tiče puta ili neke papirologije i toga. Ali sam u posljednje vreme malo više stvari prebacila na svog supruga koji se sad bavi tim nekim ozbiljnijim stvarima. Znači, Zoka je zadužen za to? Jeste, ja sam sad tu da se malo veselimo, da se šalimo, da pevamo neke lepe pesme, da uživamo i da koliko mogu da budem lepa i ljudima i kad izađem na bin. Pa lepa si. Pa nije loš.